Nekada davno, u dvorcu je živjela mala princeza. Zvala se Uspavana princeza. Tata, zašto se tako zvala? Stići ću do toga kasnije. Da li je princeza bila lepa? Jeste. Bila je veoma lepa. Volela je da se ogleda. Tako sam lepa. Ko je još žive u dvorcu? U dvorcu su živjeli još i mali princ, kraljica mama i kralj tata. Tako je. I oni su živjeli tamo. Da li je kralj tata imao veliki stomak? Naravno da nije. Bio je veoma zgodan. Kao ja. Jeste. U svakom slučaju, tu je bio i zmaj. Dinosaurus! Dinosaurus? Oh da, nije bio zmaj, već dinosaurus. Napolje živeo veliki, strašni dinosaurus. O, Bože, možda dinosaurus nije bio toliko strašan, tata prase. Izvini, George. Ne, dinosaurus je bio veoma nežan. Jeo je puno trave. Tata prase! Izvini, glumio sam dinosaurusa. Tata, zašto se princeza zove Uspavana princeza? Dolazim do toga. Vidite, sunce je zašlo, a pojavile su se zvezde i mjesec i svima se prispavalo. George je u lavabou pronašao pauka. George želi da mu pauk bude prijatelj. Georgeu se sviđa pauk. Pauku se sviđa George. Peppa voli da se igra čajanki. Gde su čokoladni keksići, tata? Juče ih je bilo mnogo. O, izvini, mama. Mora da sam ih sve pojao. Ne valja li, tata? George stavlja pauka u krevet. Noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. U pomoć! U pomoć! Tata, imamo pauka u sobi! Ne brini, Peppa. Molim te, tata, skloni ga. Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno. Odnesi ga. Nema razloga da se plašiš, Peppa. Pauci su veoma, veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini. Tata će da ga iznese iz sobe. Wow! Poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu prase. Mama prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Peppa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O! Ovo izgleda kao pravo mjesto za naš izlet. Ljupi! Ah, divno je biti na polju. Trebalo bi da trčimo i da malo vežbamo. Ja hoću da jedem, a onda da odspavam. Sigurno ne želim da trčkaram unaokolo. Možda bi tata trebalo malo da trčkara. Stomak mu je prilično velik. Moj stomak nije veliki. Ali kasnije ću malo da vežbam, čak i ako niko drugi ne bude hteo. Hajde da jedemo. Dobra ideja, mama prase. Stvarno sam gladan. Ukusno! Hej, spava mi se. Mislila sam da želiš malo da trčkaraš, tata prase.
kasnije. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Peppa i George vole da hrane patke hlebom. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko, nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Peppa vam je rekla, nemamo više hleba.